od njih, pa ga raširi kroz nas. Može. I u završnici Zuma ideš korak nazad i je to, ti je to. Ja se izvinjam, moram da vas zamolim, bar malo, zato što je baš prolaz, da vas neko gleda, izvolite. Ovo se neko nam bude. Je završio? Pa hoće.
da donese. Došao i donio. I da donese. Došao i donio.
Prišao ja se.